Ljuba Pavlović, kako to mladi kažu, objašnjava neke stvari kada je o kroasanima reč, objasnit će ovog jutra i kako se pravi najbolji 25 godina iskustva za njim je, a sve ono što je stalo u sve to znanje koje posjeduje, sve to deli. I mogao bi da istu ovu priču priča i na nekoj francuskoj televiziji o tome kako bi Francuzi trebalo da doručkuju. Sve ovo šlagvort je povod za temu i najavu priče sa Milenom Obradović. Želimo vam dobar dan. Dobar dan. 23. ističe rok, a u vezi sa pripremom, odnosno prijavom kroasana, bukli, bureka i čega sve još? Jeste, tako je. Do 23. marta traju prijave za veliko nacionalno takmičenje pekarijada, koju naša kompanija organizuje u cilju da prepozna i istakne one najbolje srpske pekare, kako profesionalce, tako i one mlade koji se školuju za ovaj posao ili su tek završili školu za pekare, sa željom da pokažu svoje znanje, talenat i umeće, ali isto tako i da svoje iskustvo podele sa kolegama iz struke. Mi svakodnevno umeće pokazujemo u velikom broju pekara koliko Beograd ima. Je li zdravo pojesti kroasan za doručak? Da počnemo od toga. Naravno da jeste. Kroasan je tradicionalan francuski doručak, pogotovo ukoliko je pripreman po pravoj recepturi, to jest sa maslicom, a ne sa margarinom. Kažu da nas ne goji ono što je imanentno podneblju sa koga dolazimo. Je li burek onda to što bi trebalo da koristimo kao kaloričnu namirnicu za jutarnji prvi obed? Pa naravno, kao i svaka namirnica, ako je kalorična, ona traži onda utrošak dosta energije u toku dana, tako da burek, takav kakav jeste, može samo da nam pomogne da bolje iskoristimo dan koji je pred nama. Za one koji bi na drugi način da koriste dan, dobri hlebovi će se pojaviti u lancima različitim prodavnica, koje takođe Beograd i Srbija imaju, a to će biti recepture koje kulinari vaši osmišljavaju i onda ulaze u tu široku masovnu prodaju. Tako je, upravo tako. Pekarijada je nacionalno takmičenje koje, kažemo, okupit će najbolje pekare Srbije, koji će se takmičiti u 4 kategorije. Kada su pekari profesionalci u pitanju, takmičit će se u kategoriji tradicionalni obogaćeni hleb, burek, somun i buhtla s džemom, a mladi pekari takmičit će se u okviru kategorije platenica. Ono što je interesantno jeste da prve nagrade su nagrađene u novčanim iznosima, ali zato hleb po recepturi najhleba pekarijade će se upravo naći u pekarama velikih supermarketa, a najbolji mladi pekar biće nagrađen zaposlenjem u jednoj od vodećih pekara Srbije. Sve to dobro zvuči, žao mi je što ne znam da napravim kroasan. Ljubo, želimo i vama dobar dan, dobrodošli. Žene mogu da razgovaraju dok obavljaju poslove u kuhinji, a muškarci? Uglavnom ne. Onda vas molim da prestanete... Onda vas molim da pletenicu na koji trenutak ostavite i da nam kažete koliko je teško napraviti nešto da bude ukusno, ali i lepo na oko. Pa treba da imati maštu, volju i nije teško da se nauči. Samo treba da se ima volja. Je li teže napraviti pletenicu ili kroasan? U svakom slučaju kroasan. A šta je isplativije? Da domaćice ustanu ranije, pre nego što odu na posao, odvedu decu u vrtiće, obave sve ono što dan sobom nosi i izdvoje neko vreme da same pripreme zdrav obed ili da se rukovode onim što je u pekarama, mislim na kroasan, pletenice, bukle sa džemom i sve ono što ćemo u danima pred nama gledati kao vaše proizvode? I u pekarama kod nas se radi isto kao i u kući. Znači, nema razlike. Gde je jeftinije? Pa gde je jeftinije? Kući. Nisam sigurna. To je čitava jedna filozofska kategorija koja podrazumeva utrošak struje, amortizaciju, vreme i tako dalje. Ovo nije bilo pitanje za $1.000.000, ali mislim da $1.000.000 ostaje našoj kući, jer svakako je bolje da izađemo i kupimo neki proizvod koji je, kažu, zdrav, kažu kalorijski zahtevan, dovoljan za čitav dan i onda uštedimo vreme, a vreme je zapravo najskuplja kategorija i najskuplja reč. Onda, pomenuli smo 23. mart kao datum do koga možemo da se prijavimo, a kad dođe april, onda u prvim danima aprila, osim što slavimo proleće, gledamo
sve ono što staje u tu pekarsku manifestaciju, pekarijadu. Jeste, tako je. Prijave traju do 23. marta, zatim krajem marta i početkom aprila slede predselekcije, a veliko finale održat će se od 18. do 22. aprila u Pekarskom centru na Novom Beogradu. Svi prijavljeni mogu da se prijave, svi zainteresovani mogu da se prijave na različite načine. Ostavili smo mogućnost da se prijave ili SMS-om na telefon 062 80 88 18 ili putem e-maila na pekarijada@lesaffr.rs ili putem Facebooka na Facebook stranicu Pekarijada ili da posete našu web stranicu i tamo ima odeljak za prijavu na www.pekarijada.rs. Prijave su potpuno besplatne, jedino što pekari treba da ponesu sa sobom jeste talenat, umeće i želja da pokažu najbolje od sebe. Mnogo hvala na ovom gostovanju. Talenat, umeće